je kao san, zato ga treba lepo sanjati, a mi to živimo u Kaliforniji. Rakija je lek za viruse. Kako se boriš ti sa tim? Sa virusima? Ne borim se uopšte, pravim se lud. Koronavirus. Šta je? Koronavirus te ne dotiče. Ma kakav koronavirus, to su samo paniku prave. Ja ne verujem da... Znaš, i onaj tradicionalni, ono, rokaš beli luk, slaninu ili... A? Ništa ne radi, ja se pravim lud, razumeš, i kada se onda virus meni ne vidi, a kamoli nešto drugo. Kakvi bre virusi, šta ti je to? Virusi nema onaj, do onog španskog virusa, znaš kad je bio, kad je pola Evrope. To je opasna stvar. Pa ovo... Pa šta, pa otko znaš, i ovo možda se pretvori u kineski. Nema veze, bre, ljudi od običnog gripa, više njih umre u Americi nego koliko ih je njih umrlo u Kini. Kaže, kako se zove, 40 biliona troška je na viruse i na grip više nego na srčkicu. Pa da. Više ljudi izveknjavaju od gripa nego što izveknjavaju od srca. Sigurno. To je to. Da, to nije taj grip, to su obični, to su gripovi koji su ovde, ima ih koliko hoćeš, razumiješ. A ti veruješ u te vakcine? Da, ja mislim da su vakcine ok. Ok su. Znaš šta je sa vakcinama, koliko sam ja uspeo da provalim? Oni daju vakcine u, kako to zovu, koktele. Znači, nekoliko vakcina stave u jedan špric, razumeš? I to ti daju. Pa onda daju vakcine bebama, malte ne, koje su se rodile. E sad, da bi oni stavili nekoliko vakcina ili ne znam, ima ih možda 10 u jednu mešavinu, oni moraju tu da stave nešto što zbog čega te vakcine ne funkcionišu, a to je živa recimo ili tako nešto. I to je ono zbog čega vakcine ne valjaju, te vakcine ne valjaju, zbog tih dodataka. Da, da. To sam čuo sad, da li je to tačno ili nije, ali ja mislim, ja se sećam kad smo mi vakcine imali BCG, ne znam, ja tu te zagrebe malo jedna, znaš, od jedne bolesti te vakciniše. I vakcina teorijski i u principu funkcioniše, normalno, je li tako? Međutim, kad oni počnu stavljaju neke otrove unutra, nešto što ne zna šta je, zajedno s nekim... u nekim koktelima, eto, to je malo druga priča, razumeš. Pazi, mene, recimo, ja pripadam Kajzeru i stalno me jure, stalno me jure, ono, znaš i sam kako to ide, protokol i tako dalje. I desilo se prošle i pretprošle godine gde sam dobio tu vakcinu i čak su me prvog vakcinisali, slagaću te, septembar, još nije ni bio ona sezona gripa i tako dalje, da bi na kraju došli i zaključili da su dali nešto pogrešno. Mislim, greške se dešavaju i ima uvijek tih nekih stvari, ništa to meni nije ni falilo, niti mi išta ni sprečilo. Ja mislim, uvijek nekako fasujem ono da platim ceh onih 4-5 dana kad me nešto strefi. Ima nešto tamo u Beogradu što ja uvijek kupim taj neki, kako se zove, Fervex, bre. Što je ono dobro, brate, znaš kako me iskida, pa meni to preventivno, kad malo osjeti, znaš, onako da je frka, ovo ono, ja to zam, ovo ono i smiri me, kao da se provučem. Da. Tako da, ali, znaš, mnogo, mnogo smrdi tu ta farmakologija i sad, znaš, uzeo sam, našao sam ovo pre... Pa prodaju ti to, zašto košta? Ne, sad ću ti kažem, koja je ovo godina, brate, samo da im nešto tražio, zašto sam ovo čuo, ovo je... godina 2015. godina, pa su išli u fazonu kao koji je najbolji posao u Americi. A najbolji posao u Americi se svodi na osnovu koliko si plaćen i kakav stres imaš. Dobro. Znači, u suštini sad imaš vatrogasca koji, znaš, ono, laganica dok se zapali, neće se zapali, izađe možda jedan put se desi požar i tako dalje, i njemu su dali stres da ima 71%. Jer kad treba da uletiš tamo da spaseš neku mačku i vi ga u gori zgrada, frka je, znaš.
I onda je išla ta neka priča, u suštini koliko ta industrija se širi. Znači, to je kao taj treći neki faktor. Znači, koliko si plaćen, kakav ti je stres i koliko ta industrija se na neki način širi. I sad tu obrni, okreni, sve se to promenilo u ovih zadnjih 5 godina. Primer radi. Zašto? Zato što poboljšavaju se te automatizacije, mehanizacije. Znači, kompjuter i veštačka inteligencija preuzima masu poslova. I onda sad ti dolaziš u suštini da imaš kao posao, ali stres koji ti nosiš sa sobom jeste zato što tvoj posao više nije večan i ono zagarantovan i tako dalje. Znači, ti sad kažeš, ja sam kamionđija, šta kaže, prosječna plata tada je bila 38.000 dolara pre 5 godina. Sada prosječna plata kamionđije je blizu 60.000, pa čak i više. A stres level ti je recimo 28%, da ne zaspeš, da ne padneš i tako dalje i tako dalje. I rast je kao 11%. I uvek fale kamionđije, uvek to fale ovo ono. Pa s majkom, oni sad Borazeru stavili onaj Google navigaciju, ide on sam, šta će mi vozač i tako dalje i tako dalje. E sad, a ovamo imaš recimo farmakologija, znači to je recimo dobro i za ove naše ljude tamo što završaju tu farmaciju, to je mnogo lakše da dođeš ovde, budeš farmaceut nego doktor, tačno. Lakše se nostrifikuje sve ono ostalo. Tada su oni imali 116.000 recimo platu, sada oni imaju prosek 150-160.000 platu. I stres mu je, znaš koliki, 15%, ništa, brate, on uzme, zamulja, polomi ovo, uzmi dva puta ovo, ovo, tamo, tako dalje. A rast je, kako se zove, 14%, u suštini koliko sve više i više traži. Znači, pazi sad ovo, znači, kako je to nekad bilo u ovim lošim krajevima, South Central, Watts, Lenox i tako dalje. Znači, u lošim krajevima imaš crkvu, liquor store, crkvu, liquor store, crkvu, liquor store. Danas, kad se ti okreneš ovako, odeš na ćošak i pogledaš gde ti možeš da kupiš lekove, znači na svakom ćošku, na četiri strane možeš da kupiš. Ili 7-Eleven, ili CVS, svuda su lekovi. Znači, džanki smo na lekovi. Srećom ja, meni je prepisano od mog djeda, kako se zove, ova što prvo greje u usta, pa onda greje grkljan, pa dođe u moju dušu. Dezinfekcija čista. Da jebe oca, što bi rekli Crnogorci. Jebe oca. Znaš kakve. I tako, tako da, koji ti misliš da bi tebi recimo posao onako delovao da kažeš, sad ti nemoj da kažeš, ne bi da radim ništa. Dobro, neću kažem to. Zato što jesi onaj čovjek koji voli da petlja i mrlja i mrlja. Ali imaš neko, recimo, ono što se kaže, da dobije neki posao, dream posao? Pa ne, nešto ono što ti smatraš da je posao, čuo si i decu kako oni fantaziraju, mi bi da, znaš, svetski mir, mi bi ovo, mi bi, sestro, znaš, da se pališ. Šta je poenta, ono što ti kažeš, ranim. Evo, sad ću ti reći šta sam ja, šta je meni baš sam uživao da radim. Ono konsultaciju kad smo davali one kurseve. Da. To i kad sam imao klijente za coaching, za relationship coaching. Dobro. To mene pali. A daj mi ta sad 3 parametra, znači da li ti je bilo dovoljno plaćeno, da li si imao tu konkretan neki... Jeste, bilo mi je plaćeno, stresa nije bilo. Dobro. Bilo je malo stresa, znaš, pošto moraš da se pripremiš za to, nije to, znaš, tek. A čekaj, da li ti imaš neki odnos prema tim ljudima da ti imaš stres, da oni dobiju nešto što su ti platili? Da, pa dobro, imaš stres da moraš da perform. Moraš da perform, sigurno. Moraš, ne možeš da, pošto može da se dogodi lako da zabrljaš nešto. Da. To je 2 dana kurs, recimo, traje i može se dogodi da zabrljaš nešto, znaš. Međutim, to sve dosta zavisi od pripreme, tako da ta priprema je isto vrlo zanimljiva i... Znaš šta, ono što mene drži u zoni,
To je ono što ja volim da radim. Šta je da je? Da li je to da sečem drvo ili da, ili da radim sa ljudima ili da, znaš, da. Ono što me drži, ne volim da radim stvari koje radim, a da mogu da razmišljam o nečem drugom. Uh-huh. Razumeš? Ja volim da radim, ali da sam u tome 100%. Bez obzira šta je. Da. I to u stvari može da se, da se uradi namerno. Da, znaš, da. Bez obzira šta radiš, možeš da... Što si lepo rekao to, daš ono u fazonu kao da. Radim, a radim preko one stvari zato što da. Sam negde daleko yes, i nisam yes, fokusiran yes. na posao. Znači, ako se odluči, to je isto stvar posvećenosti, razumeš neke. Ako se posvetiš nečemu, onda si u tome i ne postoji ništa dok to radiš. Da, da, da. I to je ono što čini posao privlačnim i nije ti teško, da. Znaš, i nemaš neki resentment, nemaš nešto što te kao, ja dočekam da završim ovo pa da idem, znaš. Da, da, da. I šta misliš, ko je posao ovde, gde su oni našli da je najbolji posao u toj proporciji, nikad ni čuo, nikad ni razmišljao, ali nije loše, znaš, kazati deci da to uče, to je audiologist. Explain yourself. Jel me čuješ ti? Audiologist. Kako ljudi stare, tako im se slabije čuju. I onda to su oni... Šta se... Audiologist. Kada stare, šta rade? Pa ne čujem te. A ne čuje, da, to šta da... Kaži, pa to bolj... nešto si rekao, ne znam. Pa to kažem. Da, da. Treba mi slušalice da te čujem. Ona je truba, onako. Jel čuješ ti mene što ti ja sada pričam? Da, razumem. To je to. I tu je Burazeru, šta ste rekli, znači plata je 70.000. Šta oni rade? Pa jebote, šteluje ti uvo i vidi da ti gurne pojačalo unutra i da ti čuješ sa onim bubicama. Aha, pa to je super. I jer tu nemaš nikakav stres. Nemaš. Da čuješ deda? Ne čuješ. Deda, čuješ li sve? Pojačaš pa smanjiš. Šta pa kažeš, ono. Sine? Znači stres je 6,3%. Da imaš tu, brate, da ti misliš... Jebeš ti posao bez stresa, jebi ga. Ali kao zato što svi smo matori i duže živimo, 34% je rast. Tako da u toj disproporciji to je... Pa to su baby boomers, kako se zove. Pa kogod, jebem. Da, ali ne, znaš šta, jebeš ti to, možda pričaš što hoćeš, ali meni posao bez stresa nije dobar posao. Moraš da imaš određenu vrstu stresa. Da. Moraš. Pošto stres ti izaziva kreativnost, stres ti izaziva zanimljivost, razumeš? Ne može da, šta će sad, da nema stresa i onda još sediš tamo ko... Ništa. Kakav stres, to u fabrici možda radiš tamo, ko što sam, nema stresa, ništa, sediš i... Pazi, money, must be funny, to nam je današnja konkretna tema, jer mi danas nemamo onaj rizik da li ćemo da uvatimo zeca ili ne znam nija šta, neku životinjku da odnesemo kući da jedemo, da imamo fazana, samo poslu, tako je, mi odeš uvatiš kremenadlu, samo uvatiš i cengere koliko košta i tako dalje i nosiš, i sad vidiš taj risk faktor koji se... Znaš, to je meni uvek išlo na nerve kada ljudi pričaju o tom stresu, kažu stres ubija. Pa znaš šta je, čini mi se da sam, nešto sam razmišljao o tom stresu. Stres se događa kada, recimo, treba nešto da uradiš, jel da? Da. I vidiš da to, da se to uradi, to trebaš mnoge stvari da uradiš da bi to bilo završeno, jel da? Da. E sada, ti u tvojoj glavi se te sve stvari nalaze od jedan puta. Znaš, međutim, da bi nešto uradio, ti prolaziš kroz stepen, uradiš jedno, poradiš drugo, poradiš treće, poradiš četvrto, polako, jel? Međutim, kada ti razmišljaš o tome, to je sve zajedno u jednom vremenskom periodu koji nije rastavljen, razumeš? I to izaziva stres. Jao, šta moram sve da uradim, jao, pa ne mogu da stignem, pa čekaj, stani malo polako.
jedna stvar, druga stvar, treća stvar, onda nema stresa. Čekaj, smo mi Cupiške postali Burazeru. A zamisli onaj kada je jurio Međeda tamo u šumi i kaže Burazeru, treba mi ona bunda da ovaj, moju ovaj, djevojku... Za ženu, djevojku, da, to da i bude topla. Treba mi ona glava za pod glavu da bolje spavam. Da, da. I sad, zamisli sad on kaže, on razmišlja mu kako ću da budem baja kad je dam ono što se kaže pelcera. A sa druge strane, kaže, čekaj, šta, ako onaj medved mene gleda, kaže, vidi onaj kakav je karabatak. Pa da je moje ženje da donese da večeru, jebi. Daj da ga presečem ono za preko dana, jebi i tako dalje. Kome je stres veća, Burazeru? Znaš ti kakav je onaj čovjek bio? Ja se uvek divim, ej, slušaj ti, kaže, stvar, divim se tim što smo govorili da mi nikad ne bi želi da živimo u toj eri, ali znaš ti onog čovjeka koji kad izađe na polje, i ono, krši lom, jebi ga, uvek tako zamislim i neku Hercegovinu, mogu da zamislim i ovde u Ameriku po ovoj pustari i ovo, ono, i on kaže, sad ću ja ovo da preorem, i tu će da nikne i neki krompir i ja ću da krkam ne krompir. To, ja često mislim onim takozvanim pionirima što su prolazili, što su išli na zapad, znaš, pojma, oni ne znaju uopšte šta je ispred njih tamo, pojma nemaju. Imaju onog jednog koji ide ispred i kao gleda kuda možda se prođe kroz planinu, možda. A ovi svi iza njega idu u nekim kolima, ne znaju ni gde idu, ni kako idu, ni koliko je daleko, ni gde. Uz Božju volju, da? Zamisli je. A zašto je to zanimljivo? To bi sad palo na pamet. Da su, tad su konzerve izmišljene, znaš? Aha. Izmislili su konzerve, ali otvarač za konzerve je izmišljen 40 godina posle konzervi. A kako su nožem otvarali? Pa da. Zubima i ono, kako se kaže, tako mi da... Čekaj, mi u Srbiji dan danas zavisni, otvaramo one flaširane zubima, piva i mi se zubima, pa to je to. Šta još imaš tu? Tako, pa ne znam da izaberemo od čega hoćeš da zveknemo. Hoćeš od srčke, hoćeš od raka. Hronični, respiratorne... Ma baš me boli dugo. Od čega svrha, samo da ne boli dugo. Samo da ne boli dugo. Da ne boli dugo, da. Da, šta. Eto ti. Kaže, 75% ljudi koji su umrli 2003. godine bili su preko 65 godina. I taj, kako se zove, životno očekivanje od 65-godišnjaka je 84 godine. Znači, ti ćeš da živiš, bratu, ladno do 84. godine. Pa ja sam računao do 75. Od 70. godine sam rekao, počinjem da brojim, živim još 15 godina od nazad, počinjem da brojim. 14, 13. Da, ja sam prešao na svaki 10 godina da slavim, ali sad polako već približavam se da slavim svaku nedelju, ali najviše zbog ovaj, kako se zove, ovo što mi je dato. O, kaže, probudio sam se jutro, sa Lalvera, čestitam, dobro jutro. E, i evo ti ono, kad smo pričali koliko se ova usrana zemlja zadužila, odnosno na foru, ispisala sebi čekove, ovde kaže šta bi kao američki 18 trilijona duga moglo da kupi. To je nekad bilo 18, sad su da 30. Pa, pazi, mi govorimo... A šta da kupi? Pa. Ne, ali cela poenta je, pazi, pazi, ti govoriš 30. 18 je bilo 2015. Da. Znači, pre 5 godina. I to je, 18. To je sve takozvani compound interest. Tako je. I sad ti vidi sad gde šta je. I sad ti kad kažeš, ej, sa tom lovom šta bi moglo da se uzme i tako dalje, i tako dalje. To znači kad bi oprostili taj dug? Jel? Kad bi se oprostio taj dug? Da. Kome da se oprosti, jebate. Pa to je... Onda ide ona druga pitanja ovde isto, kaže, kako ti, kao ti, štetiš ovoj planeti najviše? Štetilimo mi, mislim, samim tim što jesmo. Pa čim živiš u civilizovanom ovakvom svetu, ti ostavljaš đubre za sobom u ogromnim količinama. Da. Od tvog auspuha, od automobila, pa do onog što... Ubosi, automobil. Znači, ono što se kaže, najviše što roka jeste ovaj, kako se zove, automobil. Pa, najprimitivniji mogući način proizvodnje energije, to je da goriš naftu. Pa to, i ugalj. Pa to ne...
To je toliko primitivno da ne mogu da ti... Nešto što je napravljeno pre milione godina, sad ga ti koristiš za maj. Deforsiraj to sve da. I tako su forsirali. A ovde sunce, sija, zvezda... Ja sam bio ovde kada su oni napravili onaj električni auto i kad su ga namerno ubili. Ubili, da. To je bilo da, da, sećam se toga. Ali da. Generalno, znači, Kinezi još uvijek tu napreduju sa zagađenjem, posle toga su Ameri, da. Pa Indija, Rusija, Japan, Nemci, South Korea, Iran, Indonezija, Saudi Arabija. I ovde kaže, jedino još uvek samo Srbi seru kad se uvate za šljivu i to se ne računa kao ovaj zagađenje, već kao kompost, kao znači ovaj, da rodi, da rodi za više. Za ljubrivanje zemlje, tako da, je, da, tako, da rodi tako. Bolje. Znači tu je Burazeru onaj air condition, pa onda ima ono što se kaže, svi što koristimo frižidere, taj CO2, svetla. Znaš što mi je bilo interesantno? Kad sam to bio pročitao, to je isto bio strašan faktor. Bilo je da je država donela... A krave što prde? Da, pa krave su najgore, da. Pa evo sad ovo što prave taj steak od $500. Ej, ali šta je poenta? Da su oni rekli da moraju do ne znam do koje godine, do 80. godine da se smanji recimo 80% efikasnosti kuće. Da, pa ja pravio gradnju, da, mi to Šveđani to rade, ali ovde nikad. Ali znaš da su ovi postigli? Šta? Znači, oni su 80% uspeli da naprave efikasno same kuće. I znaš koliki je net rezultat? Nula. Zato što su oni 80% počeli više utikača da guraju, više stvari da koriste. Jer oni su, pazi, oni su napravili, izolovali su kuću, da ne vuče energiju napolje, da se bolje greje, da se bolje hladi. Ali su dodali da, sada. Ali su Burazeru dali su mu ono, pali ovo, pali ono, pali ono, pali ono. I to je sve na neki način eliminisano. Znači, avanzovana je ta, kako da kažemo, nadogradnja standarda, ali sa druge strane potrošački Burazeru, ako bi mogli sve da stucamo, sve ćemo da stucamo. Da ne, čudno, znaš šta je, to me sve navodi na mišljenje da mi, znaš ono, ja mislim da smo pominjali odakle ljudi, postoje sada vrlo jake ovako indikacije da su, da je ljudska rasa napravljena, da su vanzemaljci sa ukrštanjem njihovih gena i homo erectusa napravili ljude. Drugim rečima, mi se ponašamo kao da nismo deo ove planete. Kao da je planeta ovde zbog nas. Ne, kao da smo bačeni na ovo i da to nije naše, razumeš? Ne odnosimo se prema planeti kao da smo deo toga. Razumeš? Mi odnosimo se kao došljaci. Da. Razumeš? Da smo, dođeš negde i kao ovo nije moje, nema veze, rasturije. Da. Pa e ne, tako se ponaša. Ne, ali to je zato što su oni uzeli pa napravili kao privatnu svojinu. Kažu, ovo je moje, ovo je moje. Kad je bilo sve zajedničko, ljudi su vjerojatno bolje ponašali nego kad smo se to ne znam, nisam siguran, ali hoću ti kažem, ponašamo se kao da ova planeta nije naša. Jebi. Da. Razumeš, kao da nismo deo ove planete, tako se ponašamo. Znači, ti nemaš drugo, nemaš drugu životinju, drugo živo biće koje uništava svoju okolinu. Da. Mi smo jedini, mi se ponašamo kao stranci na ovoj planeti. E, to me dovodi do ima indikacija vrlo jakih da mi nismo domaći, razumeš? Pa bez ezenja. Joj. Šta? Ja ovde kaže kako se mi, kako učimo. Kaže 82% ljudi u Americi u koleđu su priznali da su lagali i krali na ispitima radi svoje karijere. Pa svi smo to. I sad je tu uopšte Bog zna kako dignuta frka oko ovih kupovana diploma, ovi naši što su to marisali, deklarisali sve šatro kao neki doktori, kao ovo, kao ono i tako dalje. To je meni uvek bilo, znaš, interesantno, zato što sam ja uvek cenio čoveka ne po diplomi, nego diplomu po čoveku. Tako.
ako ti meni uzmeš i sada pokažeš šta si ti napravio, burazer, ovome, ja ću obrat i kaže, pa ti si umet. Ako je to lepo, a nema ni veze s umetnošću, ima veze sa nekim konstruktivnim idejnim faktorom. Znači, nemam ja tu šta. Ja ovde isto kažem to... Ja to, je, to, je, to je taj, taj kako se zove, taj, to je fallacy, to je logical fallacy koji se zove za, kako beše, autoritet, to je, da, to je autoritet, to je fallacy autoriteta. Znaš, to je kada veruješ nekom samo zato što je on, što on ima recimo diplomu ili što je ovo ili što je ono na papiru nekom, a ne ono što, znaš, ne. Kad se pozivaš na autoritet, onda to je svirnje kurcu. Šta je lepota Amerike, viš, kaže, ovi svi što se venčaju, to je statistika je bila 2014. da su potrošili $2,141 na ovoga što aranžira cveće. Da. I to, burazir, kakav je to šljaka. I 37... To je biznis. Da. To je ja sam ti rekao da sam slikao nekada kad sam bio fotograf, nekoliko svadbi sam slikao. Mm-hmm. Svaka ista. Da, da, da. Iste. Kao da je, znaš, ištancovo. Sve su svadbe dobro, iste. Dobro, imamo i mi, ono, prođe kum, pa stari svat, pa rokamo jabuku, pa onda... se diže šporet, kaže, evo šta je kupio, slikan je... Dobro, ima i tu razloga, ne, ima i tu, ne, nije to isto. Tradicionalizma. Ovo bar, da, ovo je neka tradicija, ovo nema, ovo je sve organizovano s polja, nema veze. Da, i kaže, 16.500 je bilo mail order mladih van zemlje. Ljudi su naručili. Kao i Trump što je naručio Melaniju i gledao katalog. A to? Ovo je dobro, ovo ću da uzmem. Tako da je dođe. Pa verovatno. Kad sam radio fotografiju, upoznao sam jednu čovjeka koji je tako iz Filipina doveo ženu jednu. Da. Filipinka, mala jedna. On, ogroman čovjek, uvoliki. Ona je Filipinka, do pojasa mu dođe, razumeš? Da. To mu je žena, on je doveo. I kako izgleda, ostali su zajedno ili šta je? Pa nemam pojma, dok sam bio s njima, bili su zajedno. Da. Otkud znam šta, znaš. Posle šta se dogodilo, da li se išta dogodilo, ali to ti je... Da, ja znam neke ruskinje što bi doveo i što... Toga ima koliko hoće, što reklame svuda. A dobro, gde si ti po pitanju kao smrtne kazne i to? Ja sam apsolutno protiv toga. Protiv toga? Da, apsolutno. Pa ne možeš ti, to se zove ubistvo. Pa jeste. To je ubistvo, kako ćeš ti... Bez predomišlja. Bez sapresa, teškim predomišljem. Ima 31 država koja još uvijek dozvoljava tu smrtnu kaznu u Americi. Pa zamisli ti sad da ti sad država reši da će tebe da ubije, pazi majku. Jedini opravdani razlog da nekog ubiješ, to je da spasiš svoj život. To je jedini opravdani razlog. Sve drugo... Da. A ovo je isto interesantna statistika. 77 sati je prosek pre nego što se ubije neki policajac ili u tom nekom faktoru. Svaki 77 sati neki pandur kao zvekne. Pa mi je nešto puno. To i mene isto. Samo znaš šta je problem s tim smrtnom kaznom? Da. Naprimer, postoje lekovi, farmaceutska industrija ima, pravi lekove, ne lekove, nego pravi otrove, razumeš, koji mogu da ubiju čoveka momentalno, nema problema uopšte, da. Razumeš? Da. Međutim, oni ne koriste to, zato što onda to se loše odnosi na farmaceutsku industriju. Tako da mora da koriste neke odvratne supstance. Oni ima prvo kao uspavate? Koje ti ušprica i to onda ne funkcioniše često. Razumeš? Mm-hmm. Ili su ljudi otporni ili ovo, i onda to je... Ma ne, neću pričati o tome. Mislim, to je grozno i to je, pazi, to je sad legalno. Kako može legalno da bude sa predumišljajem da ubiješ nekoga? Jer? Da. Ali dobro, ali sad, znaš kako. Ja imam empatiju za ljude koji su silom prilike
na neki način i stvoreni i rođeni, bilo da su neki patološki idioti, ubice, pedofili i sve ono ostalo. Jer ja to vidim da je to rođeno, ja to vidim da to egzistira. I sad da kažem, moja sreća, ja nisam taj, nemam nekih ludnih, kretinskih pobuda i gledam njih, ali ti kažeš, čekaj, imam decu, imam ovaj ženu, imaš te manijake koji su sve i svašta radili. Jeste. I sad ti kažeš, šta god uradiš prema njima, oni će na neki način prirodom opet da budu rođeni i opet će se pojaviti. Jeste. Kako ti to sad recimo kontrolišeš, što se ja zezam uvek, osim da legalizuješ pedofiliju? Pa ne, pazi, imaš ti pedofila... Da bi ti došao čovjek da bi se lečio. Slušaj, imaš pedofila recimo koji su, koji kažu jeste, ja sam pedofil, kaže, ali ja nikad ne bi, kaže, dete. I niti oni ikada sa decom ište imaju. Ali ih deca pale. Da, da, da. I šta ti sa njega treba da osudiš zato što ga deca pale? Da. Neka ga pale deca, koliko ne dira decu, šta sad, razumeš, nema veze. Da, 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 da. Onda imaš recimo, ovaj, to je vrlo zanimljivo, to sam jedno 3-4 knjige pročitao već o ovim, fascinantni su ovi psihopate. Psihopatija je fascinantna. To su ljudi koji imaju, imaju ovu amigdalu ili taj mozak, taj mali unutra koji je zakržljao, znaš, i oni nemaju ta osjećanja uopšte, ne znaju, oni ne mogu da razluče kad je neko uplašen, znaš, kad ima strašno, znaš, oni uopšte ne razumeju to zašto ovaj to radi, znaš. Da. Mislim, ali imaš tih raznih psihopata i šta je, sad je pitanje, šta s njima raditi? Imaš psihopata ubica, imaš psihopata koji se nalaze na vodećim položajima u politici i u firmama. Razumeš? I ovaj, koji nisu ubice, ali nemaju totalno moralnog nikakvog ni etičkog standarda. Da. Šta raditi s tim ljudima? Ne možeš da ih ubiješ, jebiga. Razumeš? Da. Ali treba ih izolovati od društva. Da, da, da. Pošto su oni, ti su najgori. Ti su najgori. I to nisu ljudi koji nemaju uopšte nikakvog osjećanja, ni standarda, ništa, razumeš, to je bolest koja je neizlečiva, pazi. Da. A kaži mi, šta imaš tu sad? Pa ovde gledamo ovu neku, da kažemo, religioznu populaciju koja nas širi se, smanjuje se, diše i tako dalje, i kaže 73% je rast na globalnom nivou muslimanske populacije. 73% od 2010. do 2050. biće glavna religiozna grupa koja se projektuje veća nego sveukupna populacija. I sad dolazimo u tu neku situaciju da ovi ovde štrikaju priču koliko su oni radikalni, koliko su oni opasni, koliko u tim skriptama piše da oni žele da u suštini pokore, jeli, sve druge ljude u smislu, u cilju njihove religije, da onaj ko nije sa nama, on je naš neprijatelj, tako dalje, tako dalje. I sad, što se kaže, možeš da poštuješ uverenje i veru i sve te neke stvari, opet s druge strane, znaš, ono, bulje gaće žvaće. Ja sad treba da idem na avion, kad vidim onu gospođu, razumeš, u crnom sve ovo, ja se mislim, da, shvataš, znači, cela poenta je ova, znači, ako vidiš da neki, kako se zove, dečko uđe sa ruksakom u autobus i za dva ili tri bloka to eksplodira, ti kažeš ko je on vere bio. Koja je šansa da ti kažeš da je on bio Harakrišta? Više je terorističkih napada bilo za vreme 60. i 70. godina i eksplozija i bombi u Americi nego sada. Od strane... Pa to su bili radikalni ti komunisti ili lefti, znaš, 60. godina što je Black Panther, ono, raznih je bilo, znaš, i stalno su neke bombe eksplodirale, stalno nešto ovo, ono, neuporedivo više nego danas, razumem. Prema tome, to je, znaš, većina tih muslimana nema veze ni s čim. Pazi, muslimanska vera
ništa nije gora od, recimo, jevrejske vere. Ili hrišćanske vere, ako ćemo. Ti ako, ili recimo, ne, ima razlike. A ovaj, jevrejska vera je stari, nemaju oni veru u stvari. Oni je, njihova istorija je, recimo, Stari Zavet. Stari Zavet je strašno primitivan. Oko za oko, zub za zub, znaš, što u hrišćanstvu nije slučaj, ali je, postoji sada interpretacija Starog Zaveta od rabina i ovi koji su, koji se zove Talmud. E sad, ja sam čitao taj Talmud, tu šta piše, to je isto, ako ne i gore, nego što muslimani interpretiraju njihovu religiju. Prema tome, tu nema, to su sve te primitivne religije kojima ne treba davati slobodu. Zato što sada ovi zeleni dolaze i ovi liberalci, znaš, dolaze na vlast polako i kažu, a pa svi imamo pravo da mislimo šta hoćemo i mi da izražavamo svoja verovanja i svoje mišljenja i da tražimo pravo da se to prizna. Ne može. To su primitivnije vere, uključujući i hrišćanstvo. I ti ne možeš to sada da dođeš u Švedsku kao što su uradili i maltene rasturili Švedsku. Nemačku takođe. Uđu tamo i sada to... Što ti to znači ne može ako su već uradili? Pa ne, ali to je greška što su uradili. Ne možeš da mešaš te primitivne nivoe razvitka sa današnjim koji su vrlo liberalni i dozvoljavaju svašta. Ti primitivni iskorišćavaju ovu... ovu dobrotu, tako zvanu, ljudi koji ih primaju. Zato što ovi ne razumeju to. Pa znam, ali ti koliko imaš, recimo, ljudi koji su rođeni u tim, nazovi ga, visokim urbanim sredinama i društveno-socijalnim, koji su uzeli i prihvatili taj vid istovesti. Jeste. Koji su pročitali, intelektualno, koji su prihvatili svega toga. Pa to je ovo što sam pomenuo tvoji čerki, Spiral Dynamics. To ako ti interesuje, možemo o tome i da pričamo, daću ti nešto. Ali to je... Nemoj samo da čitam, molim. Ne, nemoj da čitaš ništa. To su nivoji, pazi, postoje nivoji razvitka. Oni su na jednom nivou razvitka koji je mnogo niži od nivoa razvitka, recimo, Evrope. I kad ti njih pustiš unutra, to ti je kod Džingis Khan da je ušao, razumeš, i rasturio sve. A ovi dozvoljavaju. Zato što ovi sada misle da svako ima pravo da ispoljava svoje. Ne, nema svako pravo. Ne treba dozvoliti to. Razumeš? Dobro, ali to je opet, kako da kažeš, neko određeno nametanje. Znači, sad ja mogu da uđem isto sa te neke strane da kažem ja tebi neću dozvoliti ovo i ovo, je li tako? Iz neke moje superiornosti. Ja se slažem. Koje superiornosti? Pa, dobro. Ovo što Amerikanci dođu u Irak pa kažu mi ćemo vama da damo demokratiju. Pre svega lažu, a drugo, demokratiju je nemoguće njima dati zato što oni ne znaju šta je demokratija, niti ih interesuje demokratija, niti nikad nisu čuli za demokratiju. Prema tome, zašto gurati demokratiju njima? Niko im ni ne gura demokratiju. Niko njima ne gura. To je laž, razumeš? Prema tome, šta sad? Mi ne guramo nikome to. Da. Pa... da, teška priča, zato što, što se kaže, ako želiš da imaš neka podjednaka prava kao i svi drugi... Ne, može da imaš podjednaka. A imamo različitu... ne može da imaš podjednaka prava. Ne može podjednaka. Postoje hijerarhije, postoje uvek. Hijerarhije uvek postoje. Ovi pričaju o demokratiji. Demokratija znači vladavina naroda. Jel? Kako ti možeš da imaš demokratiju u zemlji u kojoj biznisi nisu demokratski? Biznis nije demokratski. Da. Je li tako? O tome se sastoji svakodnevica ljudi.
jel da? I kako ćeš ti sad da kažeš ovo je demokratsko društvo, a u industriji, biznisima, tako dalje? Pa dobro, zato što ti sad interpretiraš po toj kapitalističkoj liniji, a zašto ne bi mogo biznis da bude demokratski? Može da bude, sigurno da može. Ja ti i Mile otvorimo demokratski biznis i dogovorimo se. Ne, može da bude, ali nije. O tome se radi, ali nije. Nije zato što je nametnuo tu trku eksploatacije i zloupotrebe i svega ostalo. Imaš ti firme u Nemačkoj, su otvarali ove firme, kao recimo kod nas samo, to je početak bio i ideja je bila to samoupravljanje, razumeš? Eto, to ti je demokratizacija biznisa, znaš, na neki način, jel? U tom pravcu bi trebali da se krećemo, da bi napravili ovaj... socijalni kapitalizam. Da. Znaš? Pa tako? Jebem li ga. Mislim, znaš, ono, kad bi znao, možda bi napravio neke pare, možda bi se kandidovao, možda bi, znaš, i što je najžalostnije, znaš, gdje se kandiduješ kada rulja i masa hoće da te, slupa, ne bože da si pametan. Čim lova drma, sve tu moraš da to uzmeš u obzir. Ne možeš bez, da ne uzmeš lovu u obzir, ti si propao. Da, iako nemaš dobar džon. Kaže, pitanje kao, pitanje koje nismo znali da ih imamo, kao čega smo najviše uplašeni. I veruj ne, to je jedno od tih stavki, ono što ti voliš i što pričaš i što misliš da je idealni job posao, jeste to javno pričanje, da ljudi imaju veliku tremu, da u suštini nisu baš svi kadri i sečeni da to mogu da urade. To je pre smrti. Pa mislim da, ali cijela ideja je da još najviše od čega su ljudi uplašeni, to je meni onako dosta onako interesantno, da hodaju sami u mraku noću. To u Americi. Po Beogradu uopšte me ne sekira ništa. Da. A ovde malo druga priča. Pa dobro, ovo je bilo za Kamana Nana i tako dalje, za njih što se tiče. Nešta, lepota Amerike jeste ta, da kažeš, statistika, jer su nas davno već fasovali sa tim podpitanjima, pitanjima i došli su do nekih zaključaka i verujem da od toga možda dođeš i te neke, kako da kažeš, efikasnosti i beneficije. Međutim, sad cela ova priča, sa tim algoritmom, sa tim krađama informacija i sa tim svim nekim stvarima. Da, to je otišlo van kontrole, to više nema. Mislim da je baš onako, kako ti kažem, neš, ludilo. I to samo hakovanje na sve te uređe i to samo volontiranje. Ne, to je kontrola, to je neverovatan stupanj kontrole. To kako... Ne samo da tebe vlada može da, ili bilo ko iz vlade može da te kontroliše, da oni, na primjer, imaju kompjutere koji su 10 godina ispred ovih što mi imamo. Tako je. Razumeš? Prema tome, ako ti slučajno, ako tebe trebaju za nešto duhovno, oni samo pritisnu tamo nešto, otkucaju i sve imaju o tebi. Šta si pričao preko telefona, šta si pisao, ali sve ima snimljeno. Sve postoji. E sad... Ko je to kontrola? Pa čekaj, to ti je to... Ja lično mislim da svaki političar je na neki način ucenjen. Znaš? Zato što oni sve znaju o njima. Sve što su uradili, što nije... Tako ovaj smrad u Srbiji vlada. Ima fioku sa svim dokazima i sad je samo stav kad koga... Kako treba da stavi u vinkl, što se kaže. Pazi, tako su napravljeni zakoni, bar ovde su tako napravljeni zakoni, da ti si prekršio zakon 100%. Ne postoji čovek koji nije prekršio zakon. Da. Zato što su tako zakoni napravljeni. Da, da, da. I oni to sve znaju. I šta će sad radiš? To je ludilo, majke. I sad ovde imamo... Isto jedno određeno pitanje što ti voliš, da li smo sami u kosmosu? To samo budala možda misli da smo sami, ma nema šanse. Alo? Pa evo, nisam ti poslao onaj dokumentarac. Koji dokumentarac? Onaj što su napravili onom čoveku koji je radio u Area 51. A onaj što je priča?
Znaš se mene muči, ovaj, kako se zove, za sve te konspiracije. Zašto je to konspiracije? A? Zašto je to konspiracije? Pa pazi, ja mogu ti kažem u okviru sebe, recimo, sad neku konspiraciju. Da, jeste konspiracije, da, dobro, izvini, jeste. Da nema svedoka, da nema nikog i ja ti ispričam priču Burazeru, ja sam išao ovako pravo i pravo i vratio se, ovaj, kako se zove, došao sam do Ivice i shvatio sam da je zemlja ravna ploča. I da, i za, doka, shvatiš? Znam, ali treba, ali. To su dokazi koji nisu prihvatljivi ni u kakvom sudu, dokazi tvoje priče. To su takozvani, kako se zovu, nikad ne mogu zapamtiti tu reč, to je izjave, ne možeš ti, i ako daš izjavu na sudu, oni ne mogu to da uzmu za činjenicu, mora da bude potkrepljena nekim dokumentima, dokaznim materijalima, fizičkim, forenzičkim ili tako dalje, razumeš? Znači, od priče niko ne može da bude osuđen. Dobro. E, sada kad dođemo ono što se kaže do meseca, kad dođemo do vanzemaljaca, kad dođemo do svih tih stvari, ti imaš toliko ljudi koji su prisutni u tim nekim određenim procesima da to nije moglo da procuri. Procure mnogo jače i veće stvari. Ma kako da procuri? Pa znaš kad su pravili atomsku bombu? To nije procurelo. Oni su napravili atomsku bombu, koliko je godina im je trebalo da napravi atomsku bombu, nije procurelo dok je nisu bacili. Ne može. To je, znaš kako se prave, kako se održavaju ove tajne? One, podeljeno je sve. Svako zna, ali samo mali deo. Sad da te pitam, sad, ti sada ću da kažeš da Rusi nisu znali da ovi prave atomsku bombu i da oni nisu znali da Rusi prave atomsku ne, bombu. Znali su zato što su Amerikanci njima dali podatke da bi mogli da se takmiče. Da. Bez takmičenja nema love. Pa šta? A odakle to sad znaju? Pa to je poznata stvar, to se zna. Ima tačno par tih ljudi koji su dali podatke, pa isto su dali ovom Izraelu. Mm-hmm. Tajno su im dali podatke za atomske bombe. Izrael još uvek ne priznaje da ima atomske bombe. Da, da. Pa, mislim, tako. Slušaj, to je opet rekla kazala. I sad tu imaš te priče isto tako i apropo vanzemaljaca. Poslaću ti ovaj dokumentarac da gledaš. Da, dobro, to je dokumentarac. Nije knjiga, pazi, dokumentarac da gledaš. Da, on je fascinantan. Čak je moja žena gledala ovako, baš kaže, da. Je zanimljivo. Ako je ona mogla da gleda, možeš ti. Ovde ima isto kao da saviješ ovaj papir dža levo, dža desno, da bi video da li si demokrata ili si republikanac. Znam to sam već testirao sebe. Pa šta si? Indijanac. Nisi ni republikanac. Ne, nisam. Ja sam nisam demokrata, nego sam liberalac bio. Međutim, sve više i više se približavam. Vrlo sam blizu sredine. Da, znaš. Sve što sam stariji, vidim da ima... A pa ti bi trebalo da budeš konzervativniji, ako si stariji, da nije tako. Da, približavam se malo, ima neke konzervativne ideje koje su okej. Da, da, da. Jao, toliko pitanja, hvala Bogu, nema odgovora. I sa te neke strane, kad gledaš... Ima, znaš, ima svašta tu, to je toliko informacija ima danas da možeš da, ali apsolutno šta te god interesuje. Ne postoji tema koju možda ti padne na pamet, da ti ne možeš da nađeš ili na internetu, ili po knjigama, ili da nađeš i to veliku količinu informacija o tome baš šta tebe interesuje. To toliko ima toga da to nije normalno, tu daviš se u tome, daviš se informacije. A koliko je poražavajuće da ti ne možeš da zaobiđeš formu da ono što ti interesuje jeste direktno vezano za pare? To je tačno. Sve je vezano za pare. Sve je vezano za lovu. I onda ti govoriš o energiji, govoriš o svim tim stvarima, o Matrixu, govoriš o tim stvarima, a onda kažeš čekaj, možda opet je ta neka virtualna forma koju smo mi uspostavili na konto poverenja,
da ja tebi verujem da kad ti dam ovo, da ćeš ti meni da daš ono, da mi zaobiđemo ovu, kako se zove, pomaranđu i jabuku, da ne bi bilo to robna izmena, razmena. A danas, kao nikada pre, smo došli u situaciju da je vlada jedno opšte nepoverenje. Pa to je u Americi prvi put. Pa nije samo u Americi. Ba, ne znam, ali pazi, po Evropi niko ne veruje, pogledaj Francuze. Pa niko, niko ne veruje vladi. Već godinama to, da. Amerikanci su vrlo jedni od retkih koji se identifikuju sa vladom. Ali, pazi, evo, ja govorim nešto zato što me to malo nekako zakačilo i po pitanju Srbije. Razumeš, gde su svi dali svoju guzicu na prodaju i gde svi u razeru, svi smo mi zajedno, mi ćemo ono, ma jok, evo malo ovako, brate, znaš kako ih raščlane, znaš kako ih razdvoje, znaš kako ih ureme. I onda ti kažeš, čekaj, brate, pa šta je tu sa, i sa moralom, i sa etikom, i sa principom, i svi tim stvarima. I onda ti kažeš, ne, brate, ja samo imam svoju cenu za koju se ja... Ja mislim da je to dosta uticaj zapada. Je, znaš, ta individualnost zapadna, to smo mi, preuzeli jasno. A ti misliš da, da postoji neka zemlja koja je... moralna, etična, recimo, šta ja znam, ovi vanzemaljci, ne, Japanci... Ne, ne znam da li ima, ali ima koji su više etični nego drugi. Pogledaj, Severna Evropa, uglavnom ovi Danci, Šveđani i ovi, oni su malo, onda, recimo, znaš koja ima? Butan zemlja. Da. Zemlja koja na svu sreću nema nikakvih nema nekih prirodnih bogatstava, tako da niko neće da ih okupira, razumeš? Da, da, da. Butan imaju njihov, kako se kaže, nacionalni dohodak se ne računa u parama, nego se računa... U jakojima, ili šta? Ne, nego se računa u stepenu sreće. Zamisli je. Da. Čuo si to, jel da? Čuo sam to. Da, pa neverovatno je. Da. A svi su... lepo obučeni, svi imaju lepo se, znaš, tu ima nešto o njima, jel? Ne, ovdje je bilo ono u fazonu što se tiče smijanja, koliko je to važno i bitno, koliko je to zdravo smijati se. A nego što? Nema ništa nego oslušati dobar vic, pogledati. Tu je lepota ovih socijalnih medija gde može da te hrani. A vidiš ti smijanje, sad su ovi... kako se zovu, komičari, postali glavni donosioci važnih vesti i istine. Da. Zamislite to je. A oni su ti, kako ih zovu, influenceri. Da, influenceri. Da. Šta sam tijel da kažem? Nekih svakakih gluposti stvari, pravo ti kažem. Where is the best beach in America? Evo ga ovde, Venice Beach. Huntington Beach, kažu. Huntington Beach, pa jesu to. Pa, ne znam, ne znam. Ja doduše ne volim ovaj pesak, znaš. Meni Huntington Beach je jedna od ružnijih plaža. Jel da? Široka, otvorena, nema nikakav šmek. Nema ništa, jel? Ništa, ono, u smislu da se... Znaš šta, ja ništa nisam video lepše od Jadrana, da ti kažem. Nema, ja... Bio sam po Karibima, po Havajima... Svuda sam išao, ali jadranske plaže, nema ih. Da. One... Pa šta ima, koliko ima ostrava tamo, 900 blizu? Nemam pojma, koliko god hoćeš. Koji su prodali sve. Ovo za Milata ima, gde su ove devojke što su same usamljene i tako dalje, to možemo da nađemo. Ne znam, znaš šta, da ti kažem jednu stvar. Žalosno je kad pogledaš da to sve možda bude mnogo lepše, mnogo bolje. Pa to je, znaš, eto, dobro si to rekao. Kad mi se žalimo, ne valja. Mi od izobilja pravimo tragediju, pravimo tragediju, komediju. Ne valja. Kako ne valja? Ne valja u poređenju s čim? Tako je. Znaš, šta treba poredim? Kako je bilo pre 20 godina, bolje je sada. Da. Kaže, naučnici su rekli da smenje
je promovisalo da se dobije ta neka socijalna grupna aktivnost i kaže ti se smeješ 30 puta više kad si sa drugima. Kako se smeješ kad si sam? Sam da. Sebi ispričaš vic, znaš šta je? Si budala je. Kreten. Ja sam slušao, ne znam na kom podcastu sam slušao, u suštini da postoji ta neki pleme, gde god da su, nije bitno da li Afrika, da li Amazon i tako dalje, da ljudi se na sve smeju. Aha. I kad im neko umre, oni se smeju. I kada se desi nešto tragično, oni se smeju. Odlično, super, to mi se sviđa. To sad nekako, ja sad pokušavam da zamislim ko je to izraz, koji to kez, kako ti to emociju tera da ti, razumeš, praviš taj ventil, da ti kažeš... Gledaj, postoji jedna bitna... Mi Srbi imamo ono jebiga. Da, jebiga, to nema veze. Ali ovi se smeju. Nema veze, zezamo se. Gledaj, znaš šta kaže, ljudi su, kaže, ozbiljni. Znaš, treba da ovo shvatiš ozbiljno, kaže. Da. Znaš, postoji bitna razlika između ozbiljnog i ovoga, jedno je serious, a drugo je significant. Mm-hmm. Šta je significant, kako se kaže? Pa, važno, bitno. Važno, bitno, ne znam. E sada, ti možeš, ozbiljno, da budeš, ovaj... ti možeš da budeš ozbiljan, ozbiljno, ovo je bitno, da, da ozbiljno da uradiš nešto, jel? I da se smeješ. Je li tako? Znači ti možeš ozbiljne stvari da radiš, ali da budeš raspoložen dobro, je li tako? Da, da. Ali onaj significant, ono sad, kad ti sad kažeš, a pa da, to, ovo je ozbiljno, ovo mora da se uradi. U vojsi ti ne možeš da budeš zajebant. Da. U vojsi. U vojsi. Da, to je ozbiljno. To je significant, kao to je važno. Na operacijenom stolu. Važno, važno, kao to je važno nešto, to je važno. Nemoj ti meni važno, jer ja mogu da budem i odgovoran, i ozbiljan, i sve, i da budem dobro raspoložen. Da, da. Je li tako? Da. Zbog čega ja moram da budem, znaš, kao to da shvatim vrlo ozbiljno. Ja mogu shvatim ozbiljno i da budem dobro raspoložen, je li tako? Mm. Je li? Zašto da budem significant? Significant je foliranje, uglavnom, razumeš. E, ja sam sada direktor, nemoj ti meni tako da pričaš. Da, ne, daj, bre, pusti me, čoveče, bre. Budi direktor, ja sam. Da. Dobro, aj kaži neki vic da se nasmeje, majke, ti vidiš da mi se otužila lica. Otužilo ti se lice. Ja samo jedan vic pamtim, američki vic, već da ti ispričam jedan. Ajde. Koji nije politički korektan. A može da se prevede? Srpski pričaš? Može, ne, može se prevede na srpskom. Sede Amerikanac, Meksikanac, Rus i Kubanac u vozu. Aha. I voz pođe polako i sada Rus je otvori flašu one votke ruske, znaš, nategne jedno dva gutlje ovako, otvori prozor i baci flašu napolje. Ovi unutra kaže, pa da li si normalno, to ruska votka najbolja na svetu, ti to sad da bacaš. A kaže, toga ima koliko hoćeš tamo, kod mene. Znaš. Dobro. Voz ide dalje, Kubanac izvadi cigaru. Cigaru. Zapali, ono, povuče jedan dim, otvori prozor i baci cigaru. Kuži, si blesao, čoveče, kubanske cigare najbolje na svetu. Daj ti dim, to bacaš. Da. A, kaže, toga ima, kaže, kod mene, koliko god hoćeš. I ovaj mi Amerikanac gleda, otvori prozor i izbaci Meksikanca kroz prozor. Ovo je 31. put danas da sam se nasmejao. Ispunio sam kvotu. Ne, ba, ja stvarno si bezobrazan. Pa, to bezobrazan, vidiš, da kažem ti. Nije politički korektan, ali je ga smešan, nije moraš da priznaš. Da. Pa ne, slušaj, ja nemam nikakav problem da pričam sve što je smešno, meni je okej. Okay. Jeste. Neki ljudi su tu, znači, plitki i tako dalje, znači, ali meni... Ne, sad je to politički korektno da. Postalo vrlo sve važno, tako da ne je, smiješ nikog da uvrediš. Ma idi bre. Ma šta ima se vrediti? Sad se vrediš, ja sam to ispričao mom komši Meksikancu, on se upiše od smeha. A čekaj, a znaš onaj vic kada je, kako se zove, došao Baja Meksikanac nazad u svoje selo i kao ja, Amerika, ovo, ono i tako dalje.
A oni ga kažu, jeli kao ovaj, kako se zove, kakav si ti bio tamo, šta si radio? On tamo, šta nisam radio, svi su mene ovako, onako. Oni kaže, a kako su te tamo zvali ovaj, u Americi? Oni kaže, zvali su me Latino Lover. On kaže, a kako se kaže to na engleskom? Fucking naša braća, slušaj ti kažem stvar, mnogo su mi slični u da. Mentalitetu, šta vole, šta jest, žele. Jeste, ja gotivim, ja nisi kam se pustiti. Da, da, njihovi Indijanci da. Zaslužuju čak i više onako, kako da kažem, poštovanje i časti, brate, pošto stvarno su oni pripadnici tog kontinenta. Jest. I to je ono što je još jedan dokaz da genocid nikad nije nikog istrebio, još uvijek su svi živi i ovo ono. Jest. Sad pričali jest. Smo o toj belej kugi i ovo ono. Ma ja, bre, živjet ćemo mi... Što se kaže, džalevo, džadesno, čuda i svagdje, da? Da, šta ja sada mora radim, tu je to. U svakom slučaju, najbolje nam je danas, da ti kažem. Danas nam je, najbolje. Ako nećeš da mi zameriš, i sa time završavamo ovo, mada imam ja još dosta, hoće da bude... Daj mi da pucam, ajde, živjeli, ajde. Jedan dim. Evo na kameru, živjeli svima tamo koji ne znamo. Da ste živi, zdravi, i što se toga tiče... Danas nam je muzika, sad ide muzika jaja. Mislim da je bilo da ti dođe jaja, to je sad ovaj. Mile. Mogu da otvorim ja ovaj šank varijanta. Šank varijanta. Ovo je šta pije? Johnny. Clinton, Johnny Joshua. Limo.